snaga naroda. Radio koji sluša vas. Skype adresa: snaga.naroda2. +409 2284. Pozivni za Beograd 011. Sinoć nisi bila tu da mi malo snage daš. To je luda žena, sve će upropastiti, napravit će velike nevolje. Šta hoćete, da me ostavite samog na poljani? Kome nude prašnje? Za preplatu! Moli, kada bude ovo napravljeno, ga nosi, brate. Uznemiruje ženska srca. Za razliku od vlada bivšeg režima koji su se viđali samo u televizijskim studijama. Katastrofa. Ja vas molim, stvarno nije smešno. Mi smo vrlo ozbiljni ljudi i moramo da se vrlo ozbiljno ponašamo. Ja ću pogledati sinopsis kasnije. Sinoć nisi bila tu da mi malo snage daš. Tišina tamo. Ali vama na čast, ako nek bude, ako u sinopsisu ne vidim i ne pročitam. Ma ta dela. Bespilotnih vazduhohova. Ja sam malo pre, jedino se teleprontujem iz Kruševca. Vi imate jedan dvomesečnik, izlazi na svake dve nedelje. Ništa mi nije smešno. Sedi. Braćo i sestre, nije smešno. To su činjenice. Smejte se vi. Ja i želim da se vi dalje smejete. Kraj će biti vrlo tužan. Pa dajmo da čujemo tužan kraj, molim vas, dajte konačno. Pomaže Bog, narode snažni. Počinje emisija bukvalno na radiju Snaga naroda. A ne, nećemo danas da provociramo našeg lepog Tonca Saleta Ilića, za sutra ne garantujem, ali danas ćemo samo da mu se zahvalimo na tehničkoj podršci. Skype adresa za uključenje u program, kao i za vaše poruke, je snaga.naroda2, a na raspolaganju nam je i telefon broj 409-2284, pozivni za Beograd 011. Juče smo se u ovoj našoj emisiji bukvalno bavili i temom vezanom za pacijenta. Očigledno je da smo skrenuli pažnju psihijatrima sa onim doktore gubimo ga, pa su odlučili da mu u večernjem terminu na RTS-u ipak daju dozu terapije, mada je i pre toga zvučao prilično predozirano. Kako je sinoć zvučao, ne znam, ignorišem, ali po komentarima na društvenim mrežama primećujem da se je ponovo iznalupetao na ovoj televizorskoj hrani za Srbe mazohiste. Bilo je dakle sinoć i pacijenata i konzumenata, ali bilo kako bilo. Natrčim ovde jutros na Baba Anku, ponako krenem na svoj način da vršim ispitivanje javnog mnjenja, čisto da proverim taj Ipsos CESID ili kako ga već zovu, pa je pitam prvo za zdravlje, a onda kad sam je tako raskravila, naravno pitam je nešto i za politiku, i to pitanjem: Baba Anka, da te pitam, jesi ti gledala sinoć Vučića na televizor? Ona mi kaže: nisam, ćerko, ja rano legam. E, reko, teta, sad ti pojma nemaš kakva je politička situacija. A ona me tu preseče pa kaže: ko bre nema pojma, znam ja. Meni je to jasno. Pa kakva je politička situacija, insistiram ja da iskamčim od nje to znanje, a ona me obali s nogu svojom dijagnozom. Pa kaže ovako, pazite vamo, jer ću da preslišavam. Kaže Babanka ovako: Boston smo obrali, još samo da i kolipče zapalimo i završili smo posao. Eto. Nadam se da nema potrebe da vam prevodim, ali hajde za slučaj da nekom nije jasno ovo mudro skeniranje političke situacije. Na poljima Bostona obično se napravi privremena kolibica
da se čuvari postana sklona od sunca ili vetrometine. Dalje vam je jasno, ne treba prevod. Boston smo obrali, još samo da je i Kolipče zapalimo i završili smo posao. To je to, nema ni bolje ni bliže. Ni bolje ironije, ni jačeg sarkazma, ni jasnije slike. Čist realizam. Ima do duše i doze impresionizma, ali ni traga od medijale i neke alternativne baljezgarije. I šta sad ja da kažem? A da bude smislenije od ove dijagnoze stanja Srbije. Treba li da dovodim visokoumne goste da nam objašnjavaju političku situaciju kad imam babanku koja nepromašivo pogađa ove naše društvene dijagnoze? I zato evo danas pozivam sve mazohiste koji su se juče hranili upitnikom da kažu šta je to što su sinoć saznali, a što nisu znali juče. Evo i babanki koja rano lega, je sve jasno, zato što ona ne izvodi zaključke konsultujući se sa pomahnitalim televizorima, nego gleda oko sebe i vidi šta se radi i kako se živi. Naravno da se ni danas nećemo baviti pacijentom, nego ćemo se baviti svime što se očuvalo zdravo u srpskom narodu i da onako kako smo juče krenuli i nastavimo, ali pre nego što nastavimo, evo da zamolim Saleta da nam pusti jednu imunološku, da se očistimo od još jednog trovanja preko televizora. Ajde, braćo i sestre, kuću da ne damo, kad prodamo, kako da igramo. Pitanje bez odgovora, ne zato što nema odgovora, nego što je odgovor toliko očigledan da ne smemo sebi ni da dovodimo kuću u pitanje. A naša kuća je najlepša i najveća kuća zato što je samo naša. Ma kako ima koliko neki nedostojni vršili sramne kupoprodaje ove naše kućice, ovog Kolipčeta u Bostonu. Naša kuća je bila i ostaće samo naša sve dok smo mi njeni. Od nas zavisi i spas naše kuće u dušama našim, a i spas naših duša u neodricanju od najdraže nam Srbice, ma gde da smo, što je u sebi ponesemo kad krenemo na daleki put, onako kako su je naši preci nosili u svetle bojeve, u pečalbe, u svaku neizvesnost povratka. I ma gde se trenutno nalazili, dovoljno je da se prisetimo tih mirisa, boja, predela i uspomena, da u sećanje svoje dozovemo slavsku trpezu srpsku, sveću čiji plamen zari lice domaćina nekom uzvišenom, zaigranom svetlošću. Pa da shvatimo šta ne smemo da dozvolimo koje kakvim mešetarima tuđih nasleđa. Jer ne postoji moja i tvoja Srbija, ako ta moja i ta tvoja Srbija nije naša Srbija. A uporno nam stavljaju do znanja da isto ta moja i tvoja Srbija nije više ni moja, ni tvoja, ni naša Srbija, jer smo mi njima dali tapiju na Srbiju, na nekim izborima. Šta li? Kao da je tako nešto moguće. Drznici nas ubeđuju preko televizora da će i meni i tebi da bude bolje ako se lišimo Srbije, tog tereta što će oni da ga preuzmu na svoja pleća i da nas kao beskućno pleme vodaju u Evropu, bez prošlosti, bez budućnosti, bez cilja ikakvog. Da postanemo narod bezemljaški, apostasije od vere i predaka, koja tumara po toj Evropi nedostojna svoje kuće, pa će svako u isto toj Evropi s pravom moći da prezre i nas i to naše tumaranje. Nema Srbina bez Srbije, nema Srbije bez Kosmeta, nema Kosmeta bez Srbina. Ko ovo nije shvatio, taj može i nadalje da se hrani jadikovkama i da na tome i ostane.
kad se izdaja preoblači u narodna odela, u narodnu volju, u ono s čim se vekovima unazad niko naš nije mirio. Pa ko smo mi da se mirimo sa izdajom? Mi smo Srbi, a Srbi trpe, stradaju, ali se ne mire sa ovakvim stanjem. Mi smo narod na čijoj su danas strani još samo Božji zakoni. Ovi ljudski su se davno odmetnuli. Pa kad i sami ponekad u očaju i duhovno pokleknemo u beznađe, osvetli nam put, činjenica da je i sav pravdoljubiv svet i tekako svestan svega što se ovom narodu uradilo i radi, a svesni su i oni koji seire nad našom sudbinom. Međutim, od svih izrečenih laži, jedna od najvećih je ta da su nama najveći prijatelji baš ti koji nam sve ovo i rade. Ponavljaju nam to iz dana u dan kako bi nam skrenuli pogled od isto tog pravdoljubivog sveta koji je i tekako naš saveznik. I budi se taj svet svakog dana sve očiglednije, pa im se zbog toga i žuri da izvrše tu kupoprodaju tuđeg nasljeđa koje nikad nisu ni smatrali svojim. Nikad se predsjednik iste ove Srbije nije zamučio za tu Srbiju, jer nije on srpski domaćin, pa da se svesno muči, da svesno strada i žrtvuje se za Srbiju, bez koje zna da ne može da bude srpski domaćin. Jer ta Srbija i jeste ona koja mu je vekovima grejala čeljad, okupljenu oko ognjišta, kazivanjima, naravučenijima, guslama, pojanjima, molitvama, litijama, liturgijama, običajnim poukama i svakojakim mudrostima, što nam nekako niotkud priteknu u pomoć kad je ona, kad smo u nekoj životnoj situaciji i kad nam je ta mudrost u toj situaciji tekako potrebna. Dakle, draga braćo i sestre, nema tog lopova koji će moći da nam Srbiju iz duša pohara, dok je i posljednjem Srbinu duše srpske u grudima. I ne treba se naravno toga bojati. I ne treba se bojati nedostojnih političara i njihovih dela. Treba ih samo vazda razobličavati i ne dozvoliti im da nam svest pomute. Pa da jedni drugima delimo medalje za hrabrost svaki put, kad jasno i glasno i neprikosnoveno izreknemo neku istinu. Jer nema ničeg prirodnijeg od toga. A zar je dotle došlo da se prirodno proglašava za hrabrost, a izopačenost za ponos? Pa još i u zemlji za koju je toliko hrabrih života palo, toliko mladih Obilića, toliko požrtvovanih Sinđelića, odlučnih Karađorđa, svetomučenih duhovnika i učitelja dao je ovaj narod. E to je hrabrost. A javno danas govoriti istinu je razum. Kad god uspemo da isto tu istinu razaberemo u ovoj šizofrenoj realnosti. Jer lako je bilo našim precima da sačuvaju zdrav razum u nerazumna vremena. Nisu oni imali televizor da im muti razum. Oni su se okupljali oko ognjišta, a odluke su donosili domaćinski, hijerarhijski. Nisu se pripomagali kojekakvim savjetnicima koji su im do juče čeljad ubijali i svetinje poharali, a onda došli da ih uče kuda i kako dalje da žive i izdaju vlastitu državu i vlastiti narod. A mi gledamo šta nam rade u živim prenosima iz skupštine, odakle nam neki čudni ljudi govore da su oni naša elita. Srbija je danas postala fenomen država čija se elita trudi da dokaže da je brojnija od naroda. Pa sad svako iole ozbiljan i realan dobro vidi ko je tu elita, a ko je bagra izdajnička. Kako drugačije nazvati kamarilu koja prvo potpiše
sramni briselski sporazum, uz opravdanje da se on tamo 4 puta preznojio za ovaj narod pre nego što je to potpisao, pa tek onda u istoj toj skupštini izglasaju neki zakon o prodaji zemlje. Halo, majstore, šuntavila, prodao si je već u Briselu. Samo što kupac nema uputstvo za upotrebu sve te srpske zemlje. Pa u nedostatku istog smišlja plan da isto tu našu Srbiju preobrazi u teritoriju nekih protestanata, pacijenata i migranata. Će bez uputstva za upotrebu svete Božje zemlje, Božjeg naroda, migranti da klanjaju, pacijenti da boluju, a protestanti da protestuju. Ne postaje se Srbin tako što ti izdajnik uruči pasoš. Možda se tako postaje Englez ili pacijent, ali da bi postao Srbin, mora da stradaš za to srpstvo, onako kako su ruski dobrovoljci stradali na Košarama i drugim srpskim branicima otadžbine. A ovaj što ovako olako deli srpska državljanstva za jedno slikanje i iskakanje na televizor, pa eto, šta njemu da kažemo, hajde kad si toliko hrabar, ti koji koje kakvim pacijentima deliš tapiju na srpstvo, stani pred majkom ruskih sinova, dobrovoljaca, koji su svom srpskom narodu priticali u pomoć kad je nijotkud nije bilo. Kad si ti pravio kombinacije za dobijanje stana na grbači naroda koji, gle čuda, baš u to vreme strada rame uz rame sa ruskim dobrovoljcima, braneći Srbiju, ne samo od engleskih pacijenata, a od njih ponajviše. Dakle, stani pred njih i postradalih i preživelih, a ima ih i tamo i ovamo. Pa svakom od njih u lice reci to što tako olako i kukavički poručuješ u kamere svakom svojom izjavom. Svakom ponaosob kaži, ako imaš petlju, stani pred njega pa mu kaži, nisi ti Srbin, nego je Srbin engleski pacijent. Evo te čekamo da kažeš i čikamo da kažeš, ali ne u kameru, nego licem u lice, da nije Srb, reci to ruskom snajperisti Albertu Andijevu, koji kad ga je protivnički snajper pogodio u desno oko, nije napustio bitku, nego je svoju pušku pomerio na levo rame i borio se dok se nije onesvestio. A ti si ovaj narod doveo do toga da smo se peticijom borili da Albert Andijev dobije srpsko državljanstvo, na koje je imao veće pravo od svih nas. Onaj koji je krvario za ovu državu. Jer nije tog dana bilo većeg Srbina od njega. Nije ti traženo da mu ustupiš svoj stan za koji si se izborio isto tih dana, kad se ginulo na Košarama. I nije ti Albert Andijev kriv što ti tog dana nisi hrabro poginuo, nego sad moraš svako veče da nam gineš na televizoru. To smo na tvoju dušu prepustili. Pa je premeravaj ako nađeš hrabro za tako nešto svoje, umjesto što izdajnički premeravaš srpsku zaostavštinu i imovinu da izneseš na belosvetski doboš. Hajde, čik da te vidimo, da li bi mogao i toliko nisko da padneš pa da kažeš da engleski pacijent i migrant čije dete lepo ume da crta jesu Srbi, a da to nisu, da to nije onih 200 ruskih dobrovoljaca koji su se protiv šiptarskih i belosvetskih terorista tvojih današnjih prijatelja borili na tom kosmetu. Mani se televizora i kamera. Stani pred majku Rusa palog u borbama za Srbiju. Bulaha Glebovića poginuo u herojskoj odbrani Košara. Fjodora Šuljge poginuo u Dečanima. Sergeja Ivanovića poginuo u mestu Rezala. Pa njihovoj majici reci da njen sin nije Srbin. E to je ono što te na mestu predsjednika isto te Srbije poništava. To je ta Božja istina koja jedina kreira svest srpskog naroda. Zato se i danas, kad misliš da si pobedio Srbina,
pravedno istinsko u ovom narodu i smeva sa tom tvojom pobedom prezrenu. A i šire. Čitav ti je svet nedavno pokazao u onoj ispražnjenoj sali Ujedinjenih nacija šta misli o tebi i tvojoj izdaji na mestu državnika koji je došao s namerom da njima održi plamene govore o tome kako on strada za neki narod. Jer stvarnost je mnogo drugačija od one televizorske. U nekom stvarnom svetu. I danas srpski sinovi ginu za Novorusiju, iako isto ti, koji si vlasnik stana osvojenog u vreme pogibije za Srbiju, isto te dobrovoljce proganjaš i pretiš im nekim svojim zakonima izglasanim u Skupštini. Skype adresa Radija Snaga Naroda, snaga.naroda2, broj telefona 409-2284, pozivni za Beograd 011. Idemo, pauzu, ostanite s nama. Snaga naroda, radio koji sluša vas. Evo nas u drugom delu emisije, bukvalno što ću ga u nedostatku svoje pameti da zapodenem još jednom pričom narodnom. Pre toga mislim da imamo pokušaj uključenja u program, pa ako možemo da uspostavimo vezu sa našom dragom Nedeljkom. Jasmina. Pomaže Bog, Nedeljka. Pomaže Bog. Ovako, ja jučer kad sam zvala za srpskog pacijenta i državljanstvo, to sam uputila na sramotu Vučiću. A mi sa ove strane Drine i Srpske i Krajine gledamo u Srbiju kao u svoju majku i želimo da ta Srbija bude jaka, da bude slobodna. I imamo neizmjeran osjećaj pripadnosti toj zemlji, Kosovu i svom narodu. Mi sa ove strane Drine smo novomučenici. Mi smo prošli genocid, mi smo prošli etničko čišćenje i mi želimo jaku, sigurnu i slobodnu Srbiju. I zato sam ja rekla ono za državljanstvo. Svi ga mi želimo. Mi svi želimo pripadati svom narodu. Tako da, ono je bila jedna šala, ali... Naravno, ne da ga shvatili smo, ali tom šalom se mnogo toga reklo bolje nego o nekim ozbiljnim studijama, da se kaže. Pa ja vjerujem da je. Da. I to je isključivo, evo i reći ću da sinoć nisam gledala Vučića, čuvam si želudac, čuvam si srce, čuvam si dušu, eto. To hvala vam, Nedeljka. Hvala, mnogo nam znači svaki glas koji dolazi sa svih strana. Evo, ono... htjela sam reći da smo mi ovdje sa ove strane Drine i Srpske iz Krajine, novomučenici. Mi svoja stratišta obilježavamo samo krstovima, ne možemo dizati neke spomenike, ruše ih, nestaju. I to je ta naša želja da nas se tamo prihvati, da dobijemo neka nikakva prava, materijalna, ništa. Nego naprosto pripadamo svom narodu duhovno i za nas je Kosovo isto sveto i pratimo i molimo se za njega. Eto. Hvala vam, Nedeljka. Molim. Da, nije potreban komentar za ovo. I lepo je znati da nismo sami kao što pokušavaju da nam sve češće govore. Da smo sami i da nam nema drugog izlaza od ovog što nam nude ovi bezizlazni. A imam jedno uključenje još, halo. Pomaže Bog, jesu. Bog vam pomogao, izvolite. Sveta iz Bujanovca. Izvolite. Da jutros listam tu na internetu novine i kaže... Nek dođe na crtu ko hoće iz opozicije,
ovaj, sve ću ih pobediti. Evo, ja mu se nudim, pa nek me pobedi. Mi smo još za Svetog Savu podnijeli zahtev za prijem, jer on tada kao prijem, pa ni do danas nije odgovorio, mada je bio u obavezi u roku od mjesec dana po zakonu. One zakone koje oni donose ne poštuju. A koliko je hrabar, vidi se kad ode u inostranstvo. Manji je znakovog zrna. Da je živio u vreme Barona Mihauzena, da Barona Mihauzena ne bi se ni znao. Bio bi Aleksandar Vučić. To je jedan lažovčina neviđena koji prodaje silu samo preko ekrana, kao što ste rekli. A ovamo je... Da, vidjela sam na društvenim mrežama da su se mnogi mu se nudili da ovo 5 na 1 neki takav odnos je pretpostavljen. Pa, gdje, ja ću 1 na 1. Evo, ja mu se nudim. Da, ali on, bojim se, da on nije vas pozvao. Da, bojim se da on nije vas pozvao, da on je pozvao ove svoje opozicionare, što mu glume opoziciju, da se slika ovako na televiziji. Koje opozicionare? One demokrate koje je sve se kupio i rasporedio ih za evropske integracije, kao Milana Markovića, kao Dinkića, koga je uzao za savjetnika. To su mu opozicionari. To su njegova, to je njegova pozicija, ili ovi što mu vode Beograd, tu nema naprednjaka. Kaže, nisam bre ja ni dinar uzeo, ali ne priča o evrima, samo o dinarima, jer on dinare i ne uzimaju. Gadite se nešto na dinare. Samo evre. Bratu, opustoši Vojvodinu bre. Ljudi ne mogu glavu da maknu i on priča. Dozvolio je Zukorlićima, muslimima i ostalima da vršljaju po ali, Srbiji. Ali hajde, šta biste vi rekli njemu, vi iz Bujanovca, kad biste eto, imali tu priliku da mu izađete na crtu? Ponadio svu dokumentaciju i rekao bi mu da se goni u tri lepe. Da on nije... ni da čuva stoku, a ne da vodi državu. Pa mislim da ne bi imao kontrargument. Šta se, pa i zatvor je pravilno za ljude, bre, baš me briga. Ne bojim ga se ni cara ni vezira, a ne Vučića. Ma naravno, to je izmišljena priča da se ovaj narod nešto njega boji, to on sam i širi. Od penzije, neka vrati on prvo ono što je oteo, pa onda neka povećava. Zamajava tu svaki dan ljude. Da. Nema. A svi oko njega... I to onako oni, kako mu MMF dozvoli, pa sad će biti 4, 5 ili 6. Gledam onoga iz naučno-fantastičnih filmova Martinovića s onim ušima i s onim da se lupeta vređaju i sve živom. Sakupila se bagra, najveća ološ u Srbiji i ona, kako reče, Pjelica Maja beše, jel? Da. Ono đubre od žene. Izvini, ne, što spominjem žene, ali... ali ona nije ništa drugo. Nek ide bre u Iran tamo, neka se zabuli, pa neka tamo... Ali moramo da, i to da prihvatimo da je možda i trebalo da bude ovako brutalno da bismo mi se trgli kao narod i da prestanemo da... se ovako se plavljujemo i duhovno i svakako. Tu prilazim neki SNS, kaže, bio si u pravu. A šta mi to znači kad si na izborima tamo lupetali i sleđiski se ponašali? Treba vre motke, samo oni ne znaju drugačije da odu. Jer su sa motkama i došli. On veliki radnik koji se samo čepatio po skupštini, trgovima i ulicama, je nikad ništa ni olovku ubao u nešto i on priča o radu. I o marljivosti, to ne propusti. Ma, pošti vredi, prodana duša. Da, marljivo nas prodaje. Hvala vam puno. Malo ovako sam... ne slušam ga, ali eto, tako počitam, pa dajem komentare, nekad objave, nekad ne objave. Ali dobro. A sve ono što on bilo gde izgovori se nađe posle na internetu, nema potrebe ga slušati uđe. Ali on to sigurno dobije.
možda ljudi ne pročitaju, ali on dobije sigurno sve, ima on svoje te službe, pa ne zna. A evo, još jednom ga pozivam, nek izvoli na duel televizijski, pa da vidimo da li je prodao Kosmet ili nije prodao, da li je prodao Jug Srbije ili nije prodao. Gore se zastave albanske na spomeniku Ridvana Kazimija, zvanog kapetan Leši, a pao je spomenik palim borcima koji su streljali Bugari. Upozorio sam osobno, oni kažu nemamo para, Šiptari ne daju para, ali za ove, za šiptarske heroje, pod navodnicima, imaju para da daju da se, i da se čuvaju tamo. Ali šta da se radi? I to je Srbija. Hvala vam na strpljenju. Hvala i vama na javljanju i što nas neki drugi put. Bogu hvala da kažem. Da, bio je naš slušalac iz Bujanovca, imao je šta da nam kaže, nadam se da smo ga saslušali i razumeli. Pa da se vratim na narodnu priču, da, koju najavih. Postoji ovdje jedan lokalitet, narod ga je nazvao Ludi Vir. Mnogo je priča ispričano o njemu, a u svakoj narod tvrdi da ovaj Ludi Vir nema dno. Doduše svako malo dođe i do polemike, pa i argumentovano, kad ono neki sumnjičavac izjavi ma da, okean ima dno, a Ludi Vir da nema, ali dokaži ti to narodu koji zna šta zna. I tako jedna od tih priča vezanih za Ludi Vira koja mi pade na pamet je i priča o tome kako je vazda u njemu bilo ribe, pa je tako jedan ribolovac zorom poranio i doneo kući u jednom krpenom čaku svoj ulov. Nije bio neki, ali moglo je taman da se neki ručak dobar spremi. Međutim, naiđe jedan mačak i pojede mu svu onu upecanu ribu. I kad to vide, ribolovac dohvati mačka, ubaci ga, kažu, u taj isti džak, pa uprti taj džak na rame i ne bi mu teško da se vrati čak do Ludog Vira. Tu je, kaže, zavitlao tim džakom, bacio ga sa onim mačkom u vodu, i sve to propratio rečima, tu sam ja hvatao, tu idi i ti da hvataš. Toliko o tome ko ovdje ima tapiju na Srbiju. Dakle, vazda je u srpskom narodu bilo reda, boga mi, kad je trebalo i moralo, držali smo se i principa. Gavrilo, ispravi nas ako grešimo. A danas i sami smo skloni da tvrdimo kako su nas doterali do duvara i da sejemo defetizam na sve strane, jeste tačno je da smo nemoćni, da nismo baš u takvoj snazi da bismo se oslobodili preko noći ove ovolike napasti i spoljne i unutrašnje. Baš kao što je tačno da srpskom narodu ovo beznađe nije ni prvo, a sumnjamo da će nam biti posljednje. A beznadežno je toliko da nas i greje nada da neće biti posljednje, jer bi to bio kakav takav znak da ćemo ovo prevazići. Naravno da hoćemo, jer to, kako rekao, i ne zavisi samo od nas, niti je ikad zavisilo. Eto, toliko bih ja danas mogla da kažem o tome ko ovdje ima tapiju na Srbiju i pravo da sa tom tapijom raspolaže. Niko živ je nema, a imaju je samo oni koji su poginuli za nju, i Srbi i svi oni koji su rame uz rame stajali u odbranu svoje Srbije, makom od naroda koji s nama ovdje žive da su pripadali, a nije da bi nije bilo svetlih primjera. I za njih, i za njihove majke, jednako je uvreda ovo razbacivanje srpskim pasošima. Pa još kad to radi onaj što se u vrijeme te svetle srpske pogibije borio za svoj stan u Beogradu, onda šta reći? Sve rečeno. Pa prosto sad deluje da isto tim stradalnicima ne može da oprosti što su se umjesto njega srpstvom proslavili i posvetili. I pitanje je dana kad će i ovaj izdajnik da doživi sudbinu onog mačka iz priče o Ludom Viru, pa da se stiša ovaj košmar nad Srbijom, uzurpiranom od onog kojoj nikad ništa nije dao, a tvrdi da je na nekim izborima stekao tapiju na nju.
ne funkcioniše to tako u zemlji Srbiji, loše su te naučili tvoji belosvetski savjetnici, a jedan od naših slušalaca koga uvek rado želimo da čujemo je gospodin Radovan iz Subotice. Halo. Pomaže Bog. Bog vam pomogao, izvolite. Pa ja nisam juče mogao da se uključim, radio sam nešto i slušao sam. Hteo bih nešto da kažem u vezi one bolne teme kad se javila ona devojka da kaže, da priča o Vladiki Artemiju, o tom mjesecom raskolu. Da. A vidi, slušao sam te, znaš, vidim kako se i ti kobeljaš, znaš, gledaš da ne uvrediš nikoga. A strašno je to, ja mnogo cenim Vladiku Artemija i volim i sve, ali onako duboko, čitajući tu istoriju crkvenu kroz 2000 godina, mislim da nije u pravu. Mislim da nije u pravu, da je morao da se jednostavno ukloni, da ne stvara tu podjelu u narodu. To je ono što meni budi sumnju, jer Vladika Artemije ne može niko da kaže da ne propoveda pravoslavlje, da se ne bori za pravoslavlje kao što se i borio, ali nekako mi je to greh odvojiti stado i jedno stado privući sebi i voditi ga pravim putem, a drugo pustiti niz vodu. Pa da, to sam baš hteo, razmišljao sam onako nekako da uporedim to sa lađom spasenja, što kažu, crkva je lađa spasenja. Pa kad kapetan na brodu pogreši i usmeri brod u pogrešnom pravcu i još stanu neki oficiri uz njega, a jedan oficir koji je siguran da je u pravu, da je to greška, on se iskrca u čamac i ide u pravost. Međutim, to je čamac. A ja mislim da treba da ostane i sa mornarima zajedno da uspemo da preuratimo brod, da ide tako treba da ide. Ja mislim da je to rešenje. Nema drugog rešenja. Tako da je to baš jedna bolna onako rana i ne znam, mislim da nije mislim da nije u pravu. I sve moje divljenje, što sam uvek da sam ga voleo i cijenio i to, ali mislim da sada ovdje nije u pravu. Kao što ne znam koji je konačni cilj toga. Ne vidim. Pa ja mislim da... Pa koji je konačni cilj? On je mlad, star je suviše čovjek, što kaže, Anton je, jedan je u šumi, jedni su ovdje, a ko je ostao ovdje? Znači, to ne može tako, ne može. Star si ti čovjek za šumu, da se odmećeš, da, mislim, ne ide to. Ne ide jednostavno, ne ide. A treba se boriti i svjedočiti da se... Da mi njih uspemo da vratimo na pravi put. Ja mislim da je to rješenje jedino, ne znam. Možda se varam, ne znam, ipak je to neko svjedočenje naše, treba da bude čvrsto, da čekamo još nije došlo do onoga momenta da se brod napušta. Tač. Ako se slažeš tu, mislim da u tome. Naravno. A htio sam još nešto samo, mislim, ovako ovo je dobronamjerno. Što se tiče Vladinog Živela Srbija, pa mislim da je Vlado 100% u pravu, jer slušajući ovog našeg forenzičara, jezikoslovca Radovana Damjanovića, on je baš to pričao, pa to je jedan jezik, jedan kao jedan živi organizam. Ne može, jeste ovo emisija bukvalno do duše, ali ne može se bukvalno pričati. Jezik je takav da ima i te izuzetke. Jel baš kaže, ko od nas nije izgoreo na suncu, recimo, pa kaže, mislim, neko da se opekao sam se na suncu, nego izgoreo sam na suncu. Umro sam od straha. Ja sam na telefonu. A mislim, podrazumeva se da nisi izgoreo, da nisi umro, mislim. To su takve stvari koje, kad naši, koji ne poznaju duh jezika, mislim, i kad prevode tako, a ne poznaju duh jezika tog koga prevode, onda ispadaju smešni, znate. Zašto živela? Uvek se govorilo živeo zdrav, živela Srbija. Ne treba da govorimo živela jer to je prošlo vreme. Ma to je bukvalno. To je bukvalno, Jasmina. Uvek se govorilo živeo kralj, živela Srbija i uvek se govorilo i govorit će. Ko je već još da kaže neka živi Srbija? Pa mislim, to je, kako da kažem, to su neki izuzeci koji su koji ne potpadaju po ta stroga pravila. I nemaju tu snagu. Pa... Nije isto reći živela Srbija i neka živi Srbija. Mislim, ovo je uobičajeni srpski govor. Da. Znate, ono kad bukvalno prevodi onaj na filmu pa kaže momak devojci,
hoće, u kafani hoću da ti kupim piće. Pa ko to kaže će da ti kupim piće kod nas? Da. Će ti častim piće. Mislim, to su takve stvari u jeziku, znaš. Mm-hmm. Tako da ne treba se ovaj, držati tako strogo gdje ne treba. Sve je to u redu. Aha. I lepo je reći živjela Srbija. I tako se i govori, to ništa nije sporno, mislim. Tako da neću da započinjem neku polemiku tamam posla, nego čisto eto da kažem naravno, da naravno, nije Vlado ništa pogrešio. Naravno, naravno, čisto mnogo je bilo toga, da. Ma da, nije Vlado ništa pogrešio. Naravno. E, toliko od mene za danas, Jasmina. Hvala. Pozdrav svima, slušalcima, tebi također, prijatno s Bogom. Hvala. Hvala s Bogom, Bili, da. Aleksandar Nikolić kaže, voleo bih da predsjednik isproba svoju hrabrost i pamet sa jednim protivnikom, a ne sa gomilom istomišljenika koji će se pobiti između sebe u veličenju predsjednika. Eto, ja preporučujem gospodina Čavoškog da izmeri svoju pamet u duelu sa njim na TV-u. Pozdrav. Pa mislim, ne znam koliko on ima sluha za to što mi preporučujemo. Pa ne znam ni da li bih mogla i to da gledam, pravo da vam kažem. Znamo na što bi to ličilo. Postavili bi jednog voditelja koji bi jednog poklapao, a drugog popirivao, tako da ne znam. I ne znam čemu to vodi. Šta ima danas jedan osvešćen Srbin da na koju temu ima da razgovara sa izdajnikom? Kad je to narod polemisao sa izdajnikom? O čemu bi oni pričali? To mi nije jasno. Nije ovo što je jasna ta ideja o duelu. Zašto neko insistira da učestvuje u duelu sa izdajnikom? Ako zna da je on izdajnik. Mislim, kad smo to mi to pregovarali sa izdajnicima, zna se kako su Srbi završavali te priče i te poslove. Ignorisanjem, pred svega, i tako što su radili ono što je svako njihov radio u takvim situacijama, a ne da sad idemo i da se ubeđujemo ko je u pravu, ako nije u pravu. Mislim, ne razumem tu ideju sa tim duelima. Ali ono što također nisam razumela, i to evo priznajem, nisam razumela jedan tekst koji se pojavio pre neki dan na internetu. Tekst je pod naslovom da li se upravo ostvaruje ono na što nas italijanska obaveštajna služba upozoravala u novembru 2005. godine. Dakle, naišla sam dok se pojavio na taj tekst i prešla sam preko njega onako površno, to priznajem. A onda se dogodilo to što se dogodilo, da je očigledno taj tekst privukao, na moje veliko čuđenje, pažnju na internetu. Pa ću eto i nešto o njemu da kažem, jer onda imam taj dug. Ali pre toga da čujemo ko nam je na liniji. Halo. Dobar dan, Branislav. Dobar dan, Branislav. Halo, Branislav. Iz Rušnje se javlja. Lepo. Slušao sam u vašoj emisiji, nisam od početka, čuo sam, a i vezano za Vučića, gledao sam nešto malo sinoć, pa mi baš puno i želudo sam dozvoljava da ga puno gledam i tako, smučiti se to njegovo licemerje. Da. Slušao sam onu emisiju kad je gost bio, kako se zove, Jeftović. Aha. Pa on je dao smernice što je treba da se radi. E sad, trebao bi on isto fino da okupi te njegove oficire koji eto samo džabe primaju tu penziju, a mladi su svi. Pa fino da se organizujemo i da se pobunimo demokratski, a ne da ubijamo nikoga, da ne rušimo ništa, nego fino da se pobunimo, da kažemo ne odlazimo dok ne odeš, doviđenja. Nećemo više da te trpimo, ni vas nećemo da trpimo, nikoga više nećemo da trpimo, tačka. Novi izbori, ali po demokratskim. Da, to jeste rješenje, izaći na ulicu samo sa pravim zahtevom. Pa ako je to zahtev da se traži proglašenje okupacije, po nekim komentarima da je i tu našao da se ismejava sa ovim rješenjem kiparskim. Pa to je najbolje rješenje. Koje ga toliko sad muči da... I gotovo je, imali bi sigurno zaštitu među ovome. U ovo mora da se uključi eksperti, mi možemo da pričamo koliko hoćemo, ovi političari mogu da pričaju koliko hoće, ali tu mora da se uključi eksperti. A bojim se da je mnogo eksperata bilo uključeno u sve ovo, pa su napravili još veći haos. A ne mislim eksperti, mislim rodoljubim eksperti. Svakakve ideje da iznesu, ali ako narod nije spreman da danonoćno
stoji pred Skupštinom, nema od toga ništa. To ste upravo. Ali znate šta, zato što nema harizme, nema verovatno bi se tu narod je video da tu postoji harizma, nema volje. Nema volje, nema čistog srca da se pojavi ovaj pred narod. Razumete? Pa dobro, treba malo i eksperti ima hrabrosti da to urade, da to preuzmu na sebe. Pa to je, razumete, treba biti hrabar, stvarno treba da bude neko. Tako što se daju izjave, ali kad treba... Boga mi, da, kad treba da se zalegne, nije lako. Da. Direktno slušam Dragana Radovića, stvarno je skenirao čoveka i njegov sistem krađe i sve to, čitao ovaj sistem. Moramo sistem da promenimo. Kako ćemo ga promeniti? Jedino bez, sa narodom. I ako nama nije... Pazite, vi ste dobro rekli, nema nikoga. Nema narod. Da li hoće narod? Neće, evo tamo narod, da ja radim. Ne pričaju, apsolutno ne žele da pričaju. To ih zamara, pazite, zamara i to im stvara bol. Duševnu bol im stvara. Ne, jednostavno, ne želi, naravno, jednostavno se predao. Naravno, ali jeste, narod je izmučen, nije to došlo odjednom. Ne bi nas ove teme zamarale da je sad recimo neka 86. Pa ne znam, ali kad mu posle decu tamo pederi razlače ili lesbejke ili kad mu budete uslov da dobije radno mesto, pa muškarac, dete mora da spava sa muškarcem da bi dobio posao. To je drugo, ali rekli ste malo pre promena sistema. Sistem ne može da se promeni ukoliko se za sve ovo što ste rekli da i gospodin Radović je raskrinkao, neko ne kazni. Pa će onda onaj sledeći. Jo, da se kazne, pa ne da se kazne, nego da bude javno streljanje. I to je kako King Kong, kako je, kako on je, to treba brutalne kazne da budu. Nema milosti, pa znate šta, gledao sam ovaj emisiju. A evo danas je upravo imamo tu vest da je povučena presuda, apelacioni sud je odbio presudu, poništio presudu protiv Miškovića. Eto ga. Šta sad reći? Znači, kao Vučić je insistirao, oni nisu hteli da potvrde presudu. Nije nego. I to baš sad pred izbore, pa kad im trebaju pare, da. Ništa baš jasno, uglavnom uvek treba početi kako si zaradio prvi milion. Lako ti je posle, razumeš, da budeš bogat i da se razmikaš, imao političku podršku i imao si para, naših para, tuđih para. Da. I ovaj, da. I sve to... treba da... Pa znate šta, mora kazne i to žestoke kazne. Žestoke kazne, ne može bez i to da bude brutalna kazna, razumete, da više to je samo jedini način da se upozori onaj sledeći, onako kako je sa Naderom Evropska unija upozorila sledeći, da ne može da bude autokratije i svega ono što oni, ma da uradimo mi to kako je, kad bi uradili mi kako je to za nas dobro, baš ta mene briga za Evropsku uniju. Naravno, ali to samo paralelu pravi. Zamislite kad postoji sistem da kradu bebe, pa zamislite da je neko ukrao vaše dete. Samo se stavite u taj položaj i da se prodaju, da se time bavi trgovina. Pa se trguju organima. Pa, koji je taj čovjek? Koji je to patrijarh? Koji ne osudi čoveka koji se rukuje sa zločincom, bre? Koji razgovara s njim i još mu daje podršku da postane premijer. Koji je to patrijar? Ne slažem se zvezano za Vladiju Kartemija. Tu se ne slažem. Zato što ako je neka korpa gnjila, ćete vi u gnjivu korpu da stavljate zdrave jabuke? Nećete. Ko kaže da je korpa gnjila? Nije korpa gnjila, jabuke su gnjile, treba samo jabuke propustiti, a ne korpu da bacimo pa da idemo u čanak. Nisam dobro se izrazio. Ako su u korpi gnjile jabuke, ćete stavite zdravu jabuku među gnjila? Nećete. Izbacite te zdrave, doviđenja. Pošto nema nekog ko će da izbaci te zdrave jabuke, čovjek se jednostavno sklonio, doviđenja. Niste razumeli našu dilemu. Naša dilema je hoćemo li zbog gnjilih jabuka da bacimo i korpu i jabuke. Ne, korpu ne, nismo se razumeli. E pa to je samo dilema. Ali šta je korpa? Korpa, šta je sad korpa? Šta je zdravo? Zdravo je, nego šta, pa vi ste zdravi. Razumete, pa evo da ste verski i prosvešćeni zdravi i da ste kao tako činite srpsku crkvu, a ne čini je patrijar.
Pa da li je čitav narod i vidite gde otišu. Čitav narod. I šta ćete vi sad istomišljenici da se odvojite od tog čitavog naroda i da pravite neku novo zdravo jezgro? Ne možete, a pa možete li nekoga koji je za Vučića da ga okrenete da ne bude za Vučića? Ne možete. Vezan je u svakom pogledu... Ne razumem o čemu govorimo. Vi napuštate mene, ne manimo Vučića. U ovoj priči vi mene napuštite koje ne želim da se odvojimo Srpske pravoslavne crkve, vi mene napuštate. Zbog čega? Nije se odvojio, ljudi su ga izbacili zato što nije ko oni. Tome se radi, nije ono slično nigde. To razumemo, nepravedno, totalno nepravedno su ga izbacili. Ali ne bih ja da u svojoj emisiji vodim polemike na teme za koje nisam priznajem, nisam potkrepljena. I tu uopšte u onom, važno je da problem, duhovni problem je u sveštenstvu, u narodu, u samo toj jerarhiji tamo, razumete? A šta ćemo da pravimo novi narod? Ma ne nego da se pokaje. Mora novi narod, novo rođenje u pokajanju. Da, ali nemojte da prozivamo druge da se pokaju. Moramo svi zajedno da se pokajemo. Moram i ja da se pokajem, a ne da se odavde prozivam neke druge da se pokaju, a ja ću da idem u šumu. Pričam od sebe, razumete? Isto da se svi pokajemo, razumete? Da vidimo gde smo grešali, da to ispravimo. Ako ne očistimo u našu kuću, ko će da nam je čisti? Eto, vidite ko nam je čisti. Tako što nas se zaprpavaju iznutra, nas ubiše nas. Moramo mi ovu gubu da iščistimo sami i sve to moramo sami da radimo. Naravno. Ali ne, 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 pazite, vi, halo? Da, čujemo se. Ja mislim da, pa moramo sami to sve da uradimo. Moramo da učinimo, ali neće narod. Šta ti, ja poznam tu s kojim radi njih 20, ma nijedan neće da mrdne. A šta neće narod? Recite mi, šta je to što nije hteo narod? Koga je pozvao, pa je rekao neće. Samo ga ne tiče ga se. Ne interesuje se. Ko kaže da ga se ne tiče? Pa samo ga interesuje para. Da vam kažem, nemojte da nemamo veru u svoj narod, jer onda na pravi poziv i te kako će ga se ticati. Ali nemojmo da podcenjujemo mudrost ovog naroda kad ne prihvati svako istrčavanje na ulicu. Znate? Mi svi, većinom, mi koji govorimo, koji prozivamo narod, ne bismo bili prvi na toj ulici, nego bismo sedeli za tastaturom i navijali za isto taj narod koji, eto, isprovociramo da izađe. Tako da, nije lako danas prevariti narod, mnogo puta je prevaren. Pa jeste, od uvek su nas lagali, od uvek, od kad poznajem... Uvek, i onda sad ne može, za kim smo trebali da pođemo, a nismo. Eto, to mi samo odgovorite i onda smo... Svi su slagali. I sad je isto, verujte, ja imam tu... isto, ja verujem tome Radoviću, sve verujem. Verujem onome onoga Petrovića, kako se zove onaj, što ima 3-4 fakultete. To je izuzetno mi je drag, zato što iskreno to sve radi. Vidi se da nije, da je pomalo naivan. Ali je zaista iskren. Da. Da, ali što tu nedostaje? I ja s oduševljenim i slušam, ali ne znam, opet imam neki crn, zato što su me svi prevarili. Ceo sumnje. Šta znam, ako su i oni. Eto, razumete, eto, to je to. A on, ali ih, znači o čemu se radi, zato što prateći preko Facebooka, jednostavno uopšte ih se političke teme ne tiču. Jednostavno ništa. Oni pričaju o muzici, o totalno netrivialnim stvarima. Dobro, to zavisi od toga u kakvi ste se krug ubacili na Facebooku. To je društvena mreža i ona ne daje realnu sliku. Da se ne lažem. Da, ali ja čitam što oni to radi i što kako je svoje interesovanje. Znači, apsolutno životno interesovanje. Ovo od čega zaista njihov politički razmišljanje, apsolutno ravno nuli, ne znaju ništa. Ništa, ne tiče ih se, jednostavno ne. Pa to su sve moji drugari, mislim... Ako zna, možda je i to signal da su baš ti za koje prozivamo da ih se ne tiče i pametniji od nas kojih se sve to tiče, pa onda srljamo u svakakve pokrete i rade s nama šta hoće. Jer sve ovo do sada su pravili oni kojih se ticalo, da se ne laže. Evo, već decenijama neki Srbi kojih se ticalo su ovde dovodili jedne, odvodili druge, glasali za one, pa se busali u grudi za neke druge, pa onda kukali razočarani, pa opet izlazili na izbore za treće, pa vraćali one prve. Pa to su ti kojih se ticalo. Evo, verujte mi, ja ću sad od te, kad bude bilo ovo sad protest sindikata, ovih policajaca
izaći ću 6. oktobra. Dobro, a koji je njihov zahtev? Strane, da vidim šta je, o čemu se radi, hoću da vidim da li ima, ja sad u svakoga sumnjam. Razumete, da li će nam, da li su to pravi? Da li ćete izaći, ja ne znam to o čemu se radi. Pa radi se o onome što ja mislim, razumete? Aha. Ja isto to hoću da se sve promeni, da se promeni sistem, da li su pravi, ne znam. Ali ću, ja ću da izađem. Ali ovi neće da izađu. Ja se i pozivam. Da li kad vi čujete da oficiri neke nepostojeće vojske i policije, nenarodne, izlaze da se inicijalna je bio njihov zahtev za povećanje standarda plata i penzija. Čega? Da. I kako onda? Zar nema ništa preče danas u Srbiji od toga? Pa pričali su nam baška. Pa eto svi pričaju o tome, eto recimo... Na onom ćošku penzioneri, na onom ćošku prosvetari, na onom ćošku vojske i policija, na onom ćošku... Pa to je ono što Vučić želi. Eto, pa... To je ono što nam radi, zato je možda su mudri ovi koji su nezainteresovani jer shvataju da nije to vreme za to. Nego je vreme da gledaju kako će da prežive. Tako da ne trebamo njih da opisujemo, ti ne zainteresovani ti da reše ovaj problem. Ne, ja ne znam da li, kako, svima gori pod nogama. Svima gori i sutra će za godinu, da, ako neće sad, za godinu dana tu lazi izvršite na vrata. Nećeš moći da plaćaš dugove, nema što, ne možda račune. To je, oni to ne shvataju. Nije došlo do mene, to je to. Hvala vam lepo. Ali da ne budemo defetisti, valjda će Bog samo da pomogne ako se ga prizovemo kako treba. Naravno. Ajde, pa pozdravljam vas. Zdravo bili. Zdravo bili, zdravo ostali. Da, otvorili smo teme o kojima i tekako treba razgovarati. Pa ih nećemo zatvarati. Naravno, ova tema što se tiče Artemija, stvarno, evo ja priznajem da nisam ne mogu sebi da dam pravo da tu presuđujem, ne razumem se u ta posla, ali moj osjećaj je onako kakav sam i rekla i na tome ću da ostanem sve dok mi neko ne od tog mog osjećaja ne demantuje ga ili ga ne potvrdi, ne znam, neko kome mogu da verujem. Dakle, što se ove druge teme tiče, da su neki narod je nezainteresovan, pa ko zna da se i taj narod zainteresovao, kad su mnogi pokušavali da ga zainteresuju, ko zna koliko bi se vladao, koliko bi se puta ovi Kurta i Murta izmenjali u međuvremenu. A šta bismo mi imali od toga, isto ovo što i sad imamo. Tako da ne vidim to. Mislim da to što narod nije zainteresovan, samo govori da još se nije taj pojavio ko će da ga zainteresuje. A jednako trpi sa ovim zainteresovanima, da se ne lažemo. Naravno, kad kažem narod, mislim na narod koji ne spadaju ovi što misle da su se snašli i da su prebrinuli sve svoje brige tako što su mlatarali nekim svojim članskim kartama, pa i na ove što još uvek čuvaju negde u nedrima tu člansku kartu u nadi da će i njih sunce da ogreje ovo stranačko. Nego pa ni ove što upravo beže iz naprednjaka jer vide kuda sve ovo ide i koji se nadaju da će prvom ko pokuša na kvarno da zainteresuje narod da se pridruže kao novi kadar, iskusan kadar. Imali smo to u prošlosti, znamo kako nam se to ovde radilo. Dakle, i to je tema o kojoj možemo da pričamo. Ali da, ovo što sam počela, dakle, Branislav Matić, urednik beogradskog magazina negdašnjeg Evropa Nacija, piše ovih dana kao proročanstvo nešto što se već izdogađalo, a ono što se nije dogodilo i to se dogodilo, tako da dogodilo se već vidimo kako nam se to događa, pa i to nije neko proročanstvo. I dakle, ne razumem zašto je ovo i upakovano u neko pakovanje proricanja i kakav je danas za nas značaj ovog teksta, osim pouke koja je itekako jasna i koja nas vodi samo ka jednom izlazu, a to je bojkot. Bojkot danas izbora, sutra uprkos bojkotu izabrane vlasti,
jer nas samo bojkot izbora daje za pravo da bojkotujemo i izabranu vlast koja je izabrana uprkos bojkotu. Naravno, ukoliko taj bojkot bude vidljiv. Jer ne može se bojkotom srušiti vlast. Vidim da je juče bilo i nestrpljivih komentara da time ništa nećemo učiniti, tako jer nećemo srušiti vlast, oni će opet da se izglasaju. Naravno da ne može to bojkotom i to ovim prvim na beogradskim izborima da se uradi. I naravno da će se vlast uprkos bojkota samo izabrati, a samo izabrat će se i ako ne bojkotujemo te izbore, ako svi izađemo pa svi glasamo recimo za nekog od ovih drugih izdajnika, opet će se samo izabrati oni kojima se čestita na izborima 2 sata pre zatvaranja birališta. Ali će biti ta samo izabrana vlast i tekako uzdrmana kad joj se javno uskrati svaka pažnja osvešćenog naroda. Dakle, nama se 2017. predstavlja tekst 32 strane o tome šta Amerikanci hoće sa Srbijom do 2020. godine. Tekst zasnovan na saznanjima italijanske obaveštajne službe i uvezan nekom njihovom analitikom. I priznajem da kad sam ovo prvi put čitala, delovalo mi je kao naknadna pamet, pa nisam ni obratila neku pažnju onako da detaljnije se njime bavim, ali dogodilo se to da je baš ovaj tekst i tekako skrenuo pažnju javnosti na sebe kao takvog. I eto se ja vratim da vidimo čemu se bre tu radi, a radi se o tome kako su i Amerikanci znali da Srbija ne može da se predaje i izda bez saglasnosti Srba. To je ono uputstvo za upotrebu, ako se sećate. Pa su krenuli u tu avanturu sa negdašnjim patriotskim snagama kako bi preko njih izazvali i izvarali što više Srba. Dakle, još jedan dokaz da ne može Srbija da se preda nekome bez saglasnosti Srba. Tekst koji upućuje na to da je Vučić najveći izdajnik, a da su svi drugi političari u Srbiji izbušene lule, pri čemu se, čini mi se, prilično pretrčalo preko Tadićeve izjave, ali očigledno da je Vučić naslednik i te izdaje jer ju je samo razradio, a nije je poništio onako kako je u kandidaturi obećavao, pa se tako njegova pobjeda Tomislava Nikolića na izborima, i toga treba da budemo svesni, je postala ništavna onog dana kada je podržao Tadićevu izjavu pa je i nastavio tamo gdje je ovaj spred njega stao. Naravno, ne bih sada pametujem, nego ću da evo pročitam jedan pasus iz ovog teksta, jer dogodilo se sve u njemu, pa i taj deo. Ali zanimljivo je kako je baš u njemu, pa još i na drugo čitanje, kako i ja naiđoh na ono o čemu ovdje već mjesecima govorim, ono zbog čega sećate se koliko sam bila i napadana i proglašavana za saradnika, okupatora, režima i koga sve ne. Kad smo i ja i ovaj radio trpeli žestoke napade zato što miniramo rušenje Vučića, jer neću da izađem na izbore i da glasam za bilo koga, samo da smenim ovoga pa ćemo posle i onoga i tako do u beskraj. Kako rekoh, neću da pametujem, a već sam se debelo ispametovala, ali i te kako ću da podsjetim sve nas da moramo sve više da se oslanjamo na intuiciju narodnu, na ono što nam kaže baba Anka, na ono što nam je u gene taloženo za ovakva zla vremena, a nikako ono što nam preko televizora, boga mi i interneta, savjetuje tastatura gerila u rubrici kako uspjeti u životu za pola sata i nešto minuta. Pa evo tog pasusa kaže, ako se ništa od preporučenog ne preduzme ranije i ako stvari ipak dođu do ovde, tada će ključ vaše sudbine držati u rukama vaša crkva. Ako se crkva odlučno usprotivi svemu ovome, ako pozove patriotsku javnost i narod da stane iza nje, ako zapreti anatemama i izopštenjima, ako otvoreno pozove druge pravoslavne crkve i prijateljske države, Rusiju, Kinu, Grčku, da je podrže i pomognu, ako odbija da prizna legitimnost veleizdajničkog potpisa i zahteva referendum koji bi bio posebno kontrolisan, sve što Amerikanci i njihova kolonijalna uprava dotad budu uradili,
može se raspasti u paramparčad. E sad, koliko ja znam, ništa od ovog crkva nije uradila. Pa tako dođo smo i do onog u čemu govori smo prethodnih dana, a Boga mi i prethodnih meseci. Pa kaže, a ako crkva ne uradi tako, suštinski će prestati da postoji. Naravno da je ovo površan i pogrešan zaključak, da će crkva izdajom prećutnog sinuda da prestane da postoji. Ali svakako sve više čili nada u isto taj sinod. Pa zato, eto i on kaže, preostaće vam samo evanđeoska vera u Sina Božijeg bez organizacije. Aha. E to je ono bdenije u portama srpskih svetinja na dan izbora. Bez organizacije, onako narodski, sa verom evanđeoskom u Sina Božijeg, koja će već naći način da nas na pravi način organizuje. Zašto ne verujemo? Kako to da nemamo toliko vere da ako se tog dana okupimo u portama srpskih svetinja na celodnevnu molitvu, da nam se neće dati znak, da nam se neće odgovoriti na tu molitvu onako kako nam se vazda odgovaralo, pa ćemo sami da prepoznamo onoga koji će da nas organizuje. Dakle, nije bojkot zadnji korak. Bojkot je početak srpskog ustanka. Tako ja vidim, tako osjećam, pa tako i govorim. A imamo jedno telefonsko uključenje, mislim. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan, ja se izvinjavam ako ste malo čekali, nisam primetila. Da? Da li se čujemo? Moj telefon obično nešto secka. Evo, čujem vas, izvalite. Da li bi vam značilo da nešto kažemo o ovoj pesmi Hajde Jano kuću da ne prodamo? Naravno. Aha. Znači nam sve što naši slušaoci imaju da kažu, hvala. Samo izvalite. Da, hvala. Još ranije sam upoznata sa nekim pisanjem o originalnoj verziji. To je da su komunisti izmenili da je upravo originalna verzija ovu koju izvodi Asim Sarvan, a da su je promenili u vreme komunizma. U pesmu, u tekst reči Hajde Jano, kuću da prodamo. E sada ja sam se setila toga i potražila sam, iako vam ne smeta, sam pročitala da je ta pesma urađena zajedno sa muzičarima iz Srbije i Crne Gore koji su izvođači duhovne i etno muzike. Ako mi dozvoljavate, ja bih samo kratko pročitala ono što je Asim Sarvan izjavio posle izlaska tog albuma. Jel može? Uh-huh. Naravno. Da. On kaže ovako, da bez pokajanja nema ni otkrivanja prave radosti življenja i to je samo jedna, ali jedna od najvažnijih naših poruka bez koje ne bi bilo i ovog albuma. Mi smo ovim činom pokazali koliko dugo čovek može biti slep i pored očiju i najveće učenosti i inteligencije, jer nismo primećivali ružnoću, nemora i destrukciju u pesmi Ajde Jano kuću da prodamo, već smo je primili zdravo za gotovo, ne razmišljajući kao što nismo još uvek i ne razmišljamo o gomili drugih stvari u kojima se kriju strašne greške, kao zmija pod kamenom svaki čas spremna da pljucne u krv. Nismo se čak ni zapitali otkud tako nakaradan tekst u tako lepoj melodiji. Zatim kaže, na primjeru ove pesme možemo se naučiti, kako rekao smo, pre svega priznati svoje slepilo, potom pokrijeti se zbog toga, a to znači vratiti prvobitni vid i očistiti krmelj od nasa, ali to nije moguće bez Hrista. Eto, to sam htjela da kažem, pa kaže kako smo mi hrišćani u Hristu poznali sve što nam je potrebno, a kao dokaz imamo osjećaj da više nismo izgubljeni u ratu, niti sami, čak nam je i u srcu veoma toplo i još toplije kad smo sa drugima, to više ne lutamo. Mi smo razumeli da je poredak stvari takav kakav je zabeležen i saopšten od Boga u Svetom pismu, bez obzira verovali mu to ili ne. Eto, šta znam, imala sam potrebu tako da
da ovaj, kažem, pošto je on izvođač te pesme i pesma je urađena u manastiru Podmajne u Budvi, kod Budve. Ovaj, pa pošto ste vi to nekako najavili kao neku kao neki naš čistač imuniteta, čini mi se, ako sam dobro zapazila, pa mi je pažnja baš ostala na toj pesmi, jer je bilo još i nekih drugih tumačenja, sad ne mogu tačno da se setim, koji su baš onako išli u neku suštu suprotnost, pa su tim tekstom plagiranim sigurno govorili, kad je u pitanju Hajde Jano kuću da prodamo, da ona odslikava upravo nas. Mentalitet ovog naroda, da. I na našu suštinu naroda koji ne razmišlja o svojoj budućnosti, kojem je bitno samo da se veseli, da igra, da... Da, ono, udri brigu na veselje. Jeste, baš tako, i... Eto. Da, hvala vam puno, jako je lepo čuti sve ovo, da. Da kažem, mada eto preporučujem i slušalcima da ima tu još toga što je Asim Savan rekao, mislim da je to bilo 2010. godine, taj njegov intervju povodom izlaska tog izdanja muzičkog iz manastira Podmajne iz Budve, da ga pročitaju i da naravno obratimo pažnju i na još neke pesme koje nam se podmeću, ima tih pesama dosta. Pa, kaže se i u ovoj pesmi da ih pevamo, da ih sačuvamo, da. Da. I to je... Mnogo je jaka poruka da bismo pevali onu drugu verziju, da. Hvala vam puno. Hvala i vama, hvala, prijetno. Hvala, prijetno, da. Da, ima to, mnogo nas je komunizam, mislim to što se zvalo komunizam, daleko je to od komunizma, ali hajde da, ta ideologija nas je mnogo ovako načela, moramo to da priznamo, a načela je u tome da nam je u to vreme ulivano neko lažno samopouzdanje, a to lažno samopouzdanje nije bilo ništa do gordost, najveći greh. I mi smo se tim grehom toliko izgrađivali i ugrađivali ga u svoj način života, da stvarno nam dolaze često gotovo nemoguće da tako gordi uopšte razmišljamo o nekom pokajanju, jer to pokajanje u toj svojoj gordosti doživljavamo kao poniženje, smatrajući sebe za bezgrešne. Jer svi drugi grešimo, svi drugi greše, samo smo mi bezgrešni, to je ta ideološka poruka s kojom se kite gordi kad govore o drugima, pa im onda pripisuju i svoje grehove jer ih kod sebe ne vide. Dakle, moramo da počnemo da prihvatamo tu istinu, ako već ovde pokušavamo da govorimo o istinama, da pokajanje nije poniženje. Da je pokajanje lek. Pokajanje nije poniženje zbog priznavanja greha svojih. To je čišćenje od strahote grehova na taložen. To je lek i spas i očišćenje duše. Jedini način. Pa zašto ga ne koristiti? Onolike lekove svakodnevno gutamo od ove farmakomafija, da se ni zapitamo šta stoji iza toga i ko sve stoji iza toga. A jedini lek koji je neprikosnoven, njega pretvaramo u poniženje. To su ti tragovi komunjarske ideologije koji su, eto ne kažemo da nisu uspeli da nam naštete, ali nije to ništa od čega se ne možemo izlečiti. Dakle, moramo samo pažljivije da biramo lekove. Eto, ko hoće, dakle, tog dana da se bavi regularnošću izbora, to jest, taj onda i priznaje te iste izbore o kojima govorimo i o kojima ćemo govoriti, jer vidimo da su kampanje krenule, pa zašto da mi ćutimo, a da onda progovorimo nekoliko dana pred izbore, onako, svi u glas, kad je već i kasno za bilo šta.
ko hoće da se bavi regularnošću izbora, taj onda i priznaje isto te izbore kad je toliko zabrinut za njihovu regularnost. Srećom, sve je više nas koji znamo da nema tu nikakve šanse za regularnošću i da nećemo bojkotom izbora da tog dana spasemo Srbiju iz ruku izdajnika, ali mora od neku da se krene. A ja ne vidim drugi put, jer svi me putevi tog dana ka istom iskupljenju vode. Pa evo, pre nego što pročitam i poruke koje stižu od naših slušalaca, da citiram još jedan deo ovog teksta. Kaže ovako, priznanje ocepljenja koji, moram da primetim da ovaj tekst je onako sročen, fino. Ništa dalje neću da kažem. Dakle, jer moja sumnjičavost nekad odlazi mnogo dalje nego što je to dozvoljeno. Dakle, mislim nego što je to nekad i realno, pa zato se pokušam da se kočim da ne onako u startu nešto ne prozove. Kaže ovako, priznavanje ocepljenja koje se neće tako zvati po svojoj prilici mora da potpiše do kraja 2017. Okupacione strukture na Kosovu i Metohiji već su za februar 2018. zakazale proslavu 10. godišnjice nezavisnosti i konačnog međunarodnog priznanja. Završna operacija je u toku. Kolonijalna uprava u šizofrenom pseudo-mesijanskom i pseudo-modernističkom zanosu svog šefa gura Srbiju ka samoukidanju i proklestvu. Nalazimo se na korak od simbolične i praktične katastrofe. Kojim sad prećuti, neka ćuti dok je živ. Ko se sad napravi da ne vidi istinu, neka toliko vidi zauvek. Ko sada nađe izgovor da proda veru za večeru, neka mu večera bude mera i nedostižni ideal do sudnjega dana. Ustani Lazare. Dakle, rečenog oficira italijanske službe bezbednosti, autor ovog teksta je sreo još jednom, nije mu te 2005. dovoljno poverao da bi to obelodanio, jer kako i sam reče, nije hteo da minira jedinu patriotsku opoziciju u Srbiji koje su tad činili radikali i ovi što su sad izdajnici. Ali tačno 3 godine kasnije, u novembru 2008. on slučajno u restoranu Beogradskog hotela Majestic, ponovo susreće ovog oficira, prišao je, pozdravio se s njim, prepoznali su se. U to vreme Srpska radikalna stranka je te jeseni bila razbijena, a Srpska napredna postajala je, kako ovde piše, manje od mesec dana. Naravno, ovde mu je oficir i dalje uporan, Italijan, rekao, sve je isfingirano. Šešelj se nagodio sa Amerikancima, namerno je pocepao stranku i manji deo ostaće uz njega, veći deo redizajniran i prepariran ide sa Vučićem. Ali ovo proročanstvo i dalje je nedostupno za javnost, a italijanski oficir mu te 2008. godine govori i ovo. Vidjet ćete još mnogo puta taj patetični scenario. Cela zemlja čeka da se Vučić izjasni o nečemu, a on se po nedelju dana rve sa teškim dilemama kako bi došao do nečega što svi već znaju. Ta farsa, ako Srbi to dopuste, imaće veoma tužan kraj za Srbiju. Dakle, ovo je izgovoreno 2008. godine, a toliko liči na juče i sinoć. Dobro. Sve ovo ni tada nije bilo obelodanjeno, a izgovor, pa ima i toga, tražio je dokaze, novinar, i širio je ruke kao dobrodušni tvrdoglavac, tako ovde piše, i rekao je da su mu neophodni dokazi, a ovaj mu je odgovorio, dokazat će vam vreme, setite se svake moje reči. Dakle, ovoliko dobronameran Italijan nije odlučio da se obrati nikom drugom nego ovom uredniku koji eto, je tražio dokaze, ali dobro, i to nećemo zalaziti u to. Jer evo, vreme je sve ovo dokazalo, pa nam je onda stiglo proročanstvo, doduše malo unazad, ali dobro, i ovo je korisno za one koji gledaju, a ne vide, čuju, a ne čuju, slušaju, a ne čuju, ili kako se to već kaže. Da vidimo, da, evo, 13 časova. 10 minuta, a ja da pogledam samo da ovo smo čitali,
Nedeljka nam šalje, kaže Vučić, da zaboravimo mitologiju, da se okrenemo prošlosti i okrenemo budućnosti. Okanemo prošlosti i okrenemo budućnosti. Je Vučiću, historija je izvjesna, historija je činjenica, mitologija nam je sveta, sadašnje od sada preživljamo, budućnost u svoju pomoć Vučiću nam je neizvjesna i ne vidimo je. E pa svoju prošlost nećemo zaboraviti jer iz nje ćemo izvući snagu u borbi protiv tebe, nauči iz historije kako su prošle izdajice. Nikad ne bih izašla na protest zbog plate i penzije, izašla bih na protest za promjenu sistema, a do tad mi je dovoljno kruva i varenike. Aleksandar Nikolić kaže, ne verujem da imamo više vremena da se igramo sa mogućnostima novih izbora i naših gandijevskih borbi za odbranu Srbije od zapadnjaka. Pa ne znam, da ja baš nekako insistiram da to se ne zove gandijevska borba, nego da to bude, da ima svoj naziv. Dosta nam je više uvezenih načina borbi i naziva kad imamo mi svoje srpske borbe i te kako prevazilaze svaku gandijevštinu. Dakle, to bi bila srpska borba za odbranu Srbije. Pa kaže, Vojvodina ponovo ima sve pregorative državnosti, a Zukorlić se širi u Skupštini, što je dobar pokazitelj da od novog ustava dobijamo nove države, a naše obaranje sadašnjih i verovatno i sutrašnjih istih Evropljanja neće imati više nikakvog efekta zbog predsjednika koji će imati težak dodatak koji će pasti na njegova pleća, pa se još i hvali sa time. To kaže Aleksandar Nikolić, ali to prosto je neverovatno kako ovdje ja ne vidim nijedno rješenje. Poruka je da ovo što ja ovdje predlažem nije dobro rješenje, ali nema drugog. Šta to znači? Mislim, moramo ovakve, ovo sve znamo, ove efekte i to sve. I baš kao što znamo da je sve ovo lako sve poništiti. Dakle, ne postoji ništa što ne može argumentovano od ovog što su nam napravili da se poništi, a Boga mi da se naplati. Ali davati dijagnozu i stati u pola rečenice, a ne reći pa dobro, šta sad, šta predlažete, šta je to što je efikasnije od srpske borbe, ali pametne. Pametne, promišljene i intuitivne. Jedine u koju više možemo da verujemo. Ja, eto, stvarno, možda je to neka mana. I možda bi trebalo ove emisije da vodi neko ko nije izgubio veru u nekog od ovih liderčića malenih, pa da onda iz dana u dan huška naroda ide da glase za njega, ali ja stvarno te vere više nemam i ne mogu na taj način da ovdje pričam priče. Ako neko ima neku praktičniju i bolju ideju, slobodno neka se javi, naravno da smo otvoreni za svake ideje, ali ovo sve znamo. I Zukorlić nam je poznat, i Vojvodina nam je poznat, sve nam je ovdje poznato, i ovi Evropljani, i ovi efekti, sve nam je to poznato, dakle ništa novo, a mi ovdje tragamo za novim idejama i znanjima. Evo sada imamo još nekih 15-20 minuta do kraja, dakle dovoljno vremena da se još neko uključi na 409-2284, pozivni za Beograd 011 ili preko Skype adrese snaga.naroda2. A dotad ćemo da pretrčimo ovako koliko možemo bezbedno neke vesti, da ne bismo išli na naslovne strane od kojih polako odustajemo, jer ne možemo, brate, da se bavimo iz dana u dan ubistvom pevačice. Toliko mi nismo naivni. A evo da na to nasedamo. Dakle, čuli smo da je predsjednik Srbije izjavio da Hrvati i Srbi mora da sarađuju i da on računa, da mu nije jasno koja je to šamarčina narodu i srpskom i hrvatskom kad moram da nastavljam u isti koš već. Koja je to šamarčina kad Vučić, veliko Srbin, radikal, izjavljuje da razume zbog čega su Hrvati i Srbi imaju neke nesuglasice, ali mu to nije jasno zbog čega se to dešava. Pa sam si pravio te nesuglasice. Sam si pričao priče kako ćemo ovo, kako ćemo ono. I ne samo sa Hrvatima. Doduše nije da ti nisu davali povoda, ali tad si ti bio neko drugi, a sad si neko treći. I sad, a mi smo ostali oni prvi, sad ti nas ne razumeš, ni jedne ni druge.
Dakle, dok on izjavljuje ove miroljubive, konzistentne izjave o tome kako mi treba da sarađujemo, evo Hrvati mu već istrčavaju susret i sarađuju tako što donose presudu u Splitu kapetanu Draganu, u čiji lik i delo stvarno se nisam upoznata. Evo to i priznajem, tako da mi to u ovoj presudi, naravno nije, nikom to nije ni bitno ko je bio kapetan Dragan, jer je ovo, reč je o ovoj presudi i ovdje govorimo o odnosu, tom prijateljskom odnosu što ga Vučić i Kolinda neguju, evo tako što se nađu na nekom mostu, on njoj uvali kitu cveća, ona se smejuri i kikolji, a onda posle on sve što su se dogovorili ispuni, a ona ništa. Onako kako se nađe sa svim svojim prijateljima, tako je bilo i na tom mostu tog tužnog dana. Dakle, Hrvati su odreagovali tako što su kapetana Dragana osudili na 15 godina ili ti pustili su ga na slobodu kao krivca. To i jeste bio cilj tog suda i da se ne zavaravamo, pošto je on već bio u pritvoru što u Australiji, što ovdje nekih 10 godina, dakle možda se pozove na 2/3 oslužene robije i da kao krivac izađe i hvata pravac. Ne znam koja je to saradnja, ali očigledno poruka je jasna, nije potreban Hrvatima kapetan Dragan u hrvatskim kazamatima, nego im je potrebna presuda da je on vršio neke zločine u ime Srba. I to je tako i urađeno kako su i svi znali da će da se završi, pa sumnjam i da se ovaj što poziva na saradnju i na mir, niko nije kriv, da se i on iznenadi ovom presudom. Za presudu koja je poništio, tako da ispade da na njegovoj strani, mislim kad bismo se šalili, nijedan sud, pa ni ovaj u Hrvatskoj, ani ovaj apelacioni nije, pošto je Peto presudio tako što je vlasniku Delte Miroslavu Miškoviću poništio presudu i naložio novo suđenje. Dakle, ide i ovo na novo, pa ćemo imati još jedan žrtvenik za tajkunca, a gle čuda, oslobađaju ga baš u vreme kad treba para za izbore. A onda, evo, vidim da neko citira i verovatno je to sinoć izjavio. Tako da dobro, kaže Fontana ima grejače, vidjet ćete kako je lepo na minusu, a ona svetla, a ona svetli i peva, htela sam to poetski pa sad izgreših. U inat svima koji mrze. Dakle, svi mi, nego svi oni koji mrze, neka idu zimus pred Fontanu i neka gledaju kako ona svetli i peva i to će ih spasti od te svoje mržnje. Stravično, u vreme kad izdaješ kosmet koji tekako sveti pevalom narodu, ti nam uvaljuješ neku fontanu kao neki, šta je to, neka tanteza, pa mislim stvarno ovo je na nivou preškolskom nekakvi, a on sebe tvrdi da je pametan. Vukašin Obradović, evo još je, opa, taj je preživeo, još traji glađu, a da, istog dana su gobili u kitnu. Dali mu infuziju na pun stomak, tako reći. Eto i to se događa kad si urednik Vranjskih. Dakle, bilo ih je na kiosku, a nisu bile novine, nego su bile samo Vranjske, iako su se zvale Vranjske novine. I sad se gase zbog, kako reče Vukašin Obradović, zbog tekstova i lokalnih moćnika koji žele da sakriju od građana i vrha SNS-a ono što rade u Vranju. Zamislite vi tu opasnost koju su doživjeli vrh SNS-a od vranjskih novina koje niko u Vranju nije ni čitao, da se ne lažemo. Kako i sami rekoše, to su samo neki bili neki intervju, dakle pisano za sponzore, a ne za čitaoce, kao i sve novine. Pa koja je onda uloga tog novinarstva? Zašto svojim istinama niste probudili te Vranjance? Pa da vam niko ništa ne može. Zato što briga vas za Vranjance, niste živjeli od tiraža, niti ste od njih zavisili. Sad pokušavate da ih nešto budite. Još jedno uključenje imamo. Halo? Halo, pomaže Bog, Jasmina. Hvala vam pomogao, izvalite. Pa evo, ajde, kratko ću danas. Pa evo, hteo sam malo, naravno, sinoć nisam mogao ni da slušam šta čovjek priča, jer jednostavno, ako imaš imalo stava svog ličnog, ako imalo voliš ovu državu, ako ono je stvarno
bilo za slušanje, čovjek da povraća. Jer čovjek tako priprema teren za ono što će da uradi, da to ko imalo ima mozga, on to može da shvati. E sad, ako mi to progledamo kroz to, a nažalost bojim se da hoćemo, jer smo progledali mu mnoge stvari, onda ja ne znam, onda je nešto greška s nama ili nešto... Da, ali šta mislite da treba da uradimo pa da damo znak da nismo progledali kroz to? Pa ne znam šta moj savjet kome je imalo, eto ja, to je moje mišljenje lično. Mislim, to smo trebali davno da uradimo, ali ovo je promjena ustava i ono što on priča, šta će se desiti, postupci, bolni, te stvari, jednostavno skupljanje i protesti po Beogradu masovno. Eto, to je po meni, ne treba niko da te pozove, dovoljno ti je taj alarm. Ja, to je za, po mom shvatanju, nema šta, neko da te pozove, organizuje, nemam pojma, ako voliš ovu Srbiju, ako ti je stalo do nje. Da, ali niko od nas koji govorimo, nema ko da nas pozove, nismo otišli tamo, jer nas niko nije ni zvao. Gde? Ne razumem. Pa eto, taj alarm se uključio, mi tvrdimo da treba da idemo tamo, iako nas niko ne zove. Ne, ja sam mislio, naravno... Po intuiciji nekoj, a niko nije otišao, to hoću da kažem. Pa samo organizovano, da se jednostavno ja smatram da treba da dođem, ja sam mislio u taj moment, kad bude promjena ustava, izbacivanje i to, kad bude ta skupština... Da, kad bude nešto drastično, da. Ali da, verovatno će i tad biti kasno da se to spreči. Ali ne sme da se očuti, naravno. Nije kasno. U momentu kad skupština to bude zasedala i pratilo se šta, mislim, mi bi trebali i ranije to da uradimo, ali to je presudni moment. Jer ako ti menjaš ustav da bi deo teritorije dao nekome ili predo, to je kršenje, naravno, takvi ljudi što si malo prepričala i ne zaslužuju ni da imaju državljanstvo, a kamoli da da ga dele naokolo, da. Zamislite tu situaciju, evo nešto mi pade na pamet. Dogodi se to, ne do Bog. I mi se ovako spontano skupimo ispred skupštine u kojoj traje zasedanje i donose oni mudre te svoje odluke. I onda iz skupštine, isto te skupštine, izlazi Boško, izlazi ona Sanda Rašković Ivić i ovi što tvrde da su neprikosnovena opozicija, patriotska. I pridruže se nama. Pa dobro. Eto, i to je. Ja ne možeš sad, vidite, moramo i njima, oni su, mislim, možemo mi sad pričati, jeste, Dveri su ovako odeli, učestvuju s njima u skupštini, sve. Oni su protiv toga. Onako kako kažu. Da, ali znate šta, kad vam se pridruži Boško, on neće da se pridruži da bi tu cupkao mjesec dana, nego da bi bio lider toga što se tu okupilo. To je ono što plaši među nama. Da li će se izrodi lider, da li će iz toga da se čovjek sam, razumete, to je sad, ali bitno je da mi protestujemo sad, ko će to, šta, da razumeš, jer to je stvar preko koje se ne može proći, a ja razumem te šta govoriš. Bitno je da taj protest ima nekog efekta, ne da mi protestujemo, ja protestujem u svojoj kući i vi protestujete u kući. Ali ne može, Jasmina, nećemo ništa postići sa, evo ja ceo život protestujem i ne vidim efekta. Ne vidim efekat, malo prije smo pričali o crkvi, ne vidim efekat kako da se, dok mi čekamo da, razumem i monah Antonije šta govori, sve to, ali mi propadašmo, onda neće imati više ko da pravi, nećemo imati više ni zašto. Ali mi moramo, očigledno je, ma kako ovo delovalo, ne znam, obeshrabljujuće, ali očigledno da mi moramo da stradamo da bismo došli do... Pa jeste, ako već stradamo, onda da stradamo, neću sad reći da pozivam... Onda da ne stradamo tako što ćemo da ginemo za nečije babe zdravlje, nego da stradamo i trpeljivošću dok ne osjetimo da je to vreme, dok ne prepoznamo pravo vreme. Pa ne znam onda koje... Da nas je neka sila pogledala i prizvala. Na samo ko neka sila može tamo da prizove, ne može više da nas prizove pojedinac, da se ne lažu. Ne znam za vas. Ne znam onda koji je to moment, moguće da ga mi doživeti, a ti nećemo, ili moguće za 100 godina, 50, to je sad,
ono, ali koliko vidim, Jasmina, naše propadanje nije samo sad za vreme Vučića, ono traje već 100 i nešto godina. Razumete? I tad su možda ljudi ovako pričali, čekaj, to će sve, ali sve ide dublje i dublje. Ovo su zadnji trzaj, ja ne znam više, moguće da kad se sve rasturi da ćemo se negdje okupljati na nekim proplancima, da nećemo imati ni državu, ni koga, ni ništa i da sad započinjemo neku novu državu. Moguće da će to neke buduće generacije da rade. Ali ovo što mi imamo, mi trenutno trudimo se da sačuvamo, niti nam je bitno da li, jer mi gubimo, osim teritorije, mi gubimo u svakom sektoru onoga društva u kojoj označava da imamo neku zajednicu, državu ili nešto. Mi bukvalno sve gubimo i sve ide postepeno. Sve je ovo mnogo jače od nas fizički, ali jedino polje na kojem nije jače to je ovo duhovno polje i zato se toliko uzdam u to. Ono što jeste, ali poenta je što jedino ljudi koji su duhovno svesni mogu da obnove ovo, ali narod treba, Jasmina, istinu da pogledam u oči koliko je danas naroda u Srbiji produhovljeno, koliko je duhovno svesno one šta znači otadžbina, šta znači država, šta znači porodica. Ako se čovek lako razvodi od žene ili u braku, ako se lako razvede, pa ne možeš očekivati od takvih ljudi da ti brane državu ili da budu produhovljeni. To je moje viđenje lično, opet nikoga ne vređam, nikoga, jer on ako nije sposoban da očuva brak. Ali činjenica, ja najviše očekivanja imam u one na koje se najmanje računa trenutno. A to su na mlade u Srbiji koji deluju nezainteresovano zato što ih ništa nije iznutra nagonilo da se istinski uključe u ovo. Razumete? A kad se to kod njih probudi, onda će da bude ono deranje kože na šiljak. E zašto se plašim? Oni su ti koji te mogu odvesti, koji mogu, može neko da ih zloupotrebi. Mene ili možda tebe ne može niko zloupotrebi. Pa videli smo kako su ih zloupotrebljavali, koliko je to bilo i masovno i odlučno. To nije ta ciljna grupa koja čeka. Pa daj Bože da je tako, ali ne znam, jednostavno je došlo vreme da nešto se preduzimati mora, jer jednostavno, vidite kako on sinoć priča, on unapred već zna šta će par meseci, pola godine, zna se šta je ono što je gen kod njih da probudi, ne možemo to vi i ja ovakvim govorima. Pa ne možemo, znam ja to znam, ja sam više nemoćen, ja jednostavno nisam toliki kapacitet da bi ja pretvorio se u vođu, da bi moja neka reč delovala na nekog čoveka. Tako je, to se mora čovjek da rodi, da priča i da te ubedi u neke stvari. Ima takvih, prošao sam kroz život takvih ljudi koji ima jako toliko reč da može da te opredeli u bilo kom pravcu koji on hoće. Niko nije izašao na televizor i pozvao omladinu da satima stoji u onom redu i da čeka, znate, onaj red se razvukao bio celom od Patrijaršije pa gore, pa cela knez Mihajlova, gde su uglavnom mladi ljudi stajali i čekali da se poklone senima Patrijarha Pavla. Da, sećate? Znam. Ja niko ih bio, nije pozvao, to je bilo spontano. To je ta moć. Ja sam bio tad, Jasmina, dve noći tamo, nisam spao oka, ali mi se nije spao. E to je ta moć neka koju čovjek dobije. To ne mogu da vam opišem. Dve noći ne spavaš, ja sam non stop išao i bio tamo pored i sve. Eto, bio sam, video sam to i stvarno je to istina da čovjek od česme terazijske stoji, znate gde je saborna, da niko se ne pita ni da ide pre i da mu nije teško. Evo moram da podelim s vama, tad sam u razgovoru se onako strunila kad sam u razgovoru sa jednom koja je bila iz Ministarstva prosvete i koja se hvalila, gospođa se hvalila da je ona uspela među prvima da se pokloni Patrijarhu Pavlu tog dana. Ja kažem, pa kako? Pa kaže, pa provukli su me preko veze na neki drugi ulaz. Ja kažem, pa nije svrha u tome da budeš prva, nego to je hodočašće, da stojiš u tom redu. Nije joj ništa bilo jasno, jer ona je vernik od skora. I od takvih najviše Jasmina ima u Srbiji. Možemo li? Ne verujem ja da takvih ima najviše. Ja mislim da ima više ovih koji su, kad su bile one poplave, se samo organizovali da spašavaju Srbiju.
Pa jeste, jeste i tu, ali ovo su neke stvari, ako ljudi ne shvataju... Da, na te ljude to... mi ne računamo, na te mlade ljude i na tu snagu ovde niko ne računa. Mi sedim u svojim domovima i vi i ja i pričamo o nekom beznadežju. Pa jeste, išao sam, dok sam mlađi bio, išao sam, ali jednostavno to je... izigran sam onda ti sad tražim dlaku jajetu, jer sad odmah mogu da shvatim, ja mogu s čovjekom kad popričam i kad ga vidim dovoljno mi je da znam da li on to taj ili nije i šta da. Priča mi samo možemo njima primjerom da ukažemo na neki put, a oni ako to prepoznaju i te kako će nas podržati. Pa ako zato ja eto tragam za takvim nekim duhovnim putevima primjerima, a ne za pesničenje po ulici. Da, evo, opet ću se pozvati na našu crkvu. Ja mislim da ona glavni krivac zašto smo mi ovakvi i u ovakvom stanju. To je moje mišljenje, ja jesam vernik, ja ti znaš da ja uvijek potenciram i na veri. I naravno, ali ja i vi mislim... kao vernik ste ta crkva. Pa jeste, ja radim koliko mogu i predobijam i širim koliko sam u mojoj moći, ali sveštenstvo je ono koje odlučno deluje na čoveka kako će, da li će biti blizak, da li će se posvetiti veri, da li će, ali nažalost danas ni naše sveštenstvo ne zaslužuje mesto na kojem je trenutno. Eto, to je moje, ne svi, ima poštenih, naravno. Ima časnih, ali većina je, počev od vrha, pa na dole rade ono, oni su shvatili crkvu kao radno mesto. E, to je tragedija. Da, naše je da i njih opominjemo, da prepoznaju da i ti časni nisu sami usamljeni, da pa postoji ovde časni, neki narod koji računa na njih. Pa oni moraju da iziđu, ako nešto treba da se podrži u ovom, ne može ono, crkva je crkva, ako shvatamo da mi, recimo, pretpostavkom da se okupimo ispred skupštine, tu mora svaki časni sveštenik, počev od ne znam, po hijerarhiji koji, da bude s nama tu. E, to je suština, jer on ne brani da li se mi bunimo, da li će nam povećati plate, ili će voda biti skuplja, ili usluge neke. Ovo je odbrana države, da. Časti i to. I nema tu crkva da se distancira od nas, ona mora, e kad ona podrži javno, masa sveštenika treba da bude sam, e onda to dobija kad mi, neku kad drugu. Mi na tom skupu umjesto stranačkih obeležja podignemo visoko pravoslavnu ikonu. Tako je. A to će ih dozvati. E, to onda dobija onu veličinu i ono što želimo i taj će biti za uspjeh za garant, jer znamo da su i oni s nama. Ne mora patrijar biti s nama, on će tad sam biti, ostaće izolovan ili njegovi Amfilohije, Atanasije i tako ti. Oni rade svakako protiv nas, ali mi to još ne vidimo. Bože me prosti što ja mogu, Bog će sve sudi ko radi protiv, ko za, ali to je moje viđenje, onako običnog smrtnika, ko radi, ko za, ko je protiv. Eto, to je ono. E, to je zašto je meni crkva, jer ona mi je ostala... Obični smrtnici moramo da znamo da i to što Bog radi, zna zašto radi. Pa naravno, ovo je... Jeste. Ne znamo, možda smo ali, to i zaslužili, da možda moramo proći kroz ovu katarzu da bi se jednostavno očistili. Da. Tako, to je naravno. To. Ajde, da ne bi više s Bogom i budi mi hvala vam puno, da, evo, isteklo je vreme da... Našnje emisije, hvala vam, pa evo na kraju još, Ivica Dačić, da li na izboru u Beogradu ili ne, odlučit će matematika, vidi matematičara Dačića, odakle on zna da računa, zna da računa, odznaćete se ono kad je pitao Tadića, umeš li ti da računaš ne, Koštunicu je prvo pitao, umeš li da računaš, kaže umem, e on, onda računaj da bez mene nećeš moći da osnivaš vladu. Pa je onda se utalio Dačić, pa se na istu računicu utalio i kod Tadića, pa se na istu računicu utalio i kod Vučića. To je ta matematika. A u toj matematici nigde glasača. Jer kad Dačić napravi tu matematiku, a ima u matematici noće i kombinatorike, onda mu glasači nisu potrebni, on sebe onda nazove jezičkom na vagi, pa palaca posle u celom mandatu do sledeće matematike.
A za to vreme Dragan Đilas razmišlja, kaže, još nisam odlučio učešću na izborima u Beogradu. Još nije odlučio, dakle, i Dragan Đilas ima matematiku. Dobro, njegova matematika je više ekonomika, da ne kažem neku goru reč, ali dobro, kad smo kod gorih reči, evo što kaže američki senator Ron Johnson, susreo sam se sa Vučićem i Tači, da poboljšaju odnose. Opa, ovdje će biti jednopolnih brakova, koliko ja vidim. Aha, dobro. Kaže, ali im je potrebna pomoć i podrška Amerike. Prezadali su u Americi dozvoljeni jednopolni brakovi, istopolni, kako ih zovu, pa mogu tamo da probaju. Eto. Aha, kaže, Evropska unija i Evropske unije i NATO pakt, zar i NATO pakt ulačimo u ovo istopolje, ali dobro. A optužuje Moskvu za čin rata protiv Crne Gore. Pa ja, kako ovo kapiram, gleda se Moskva bori za istopolne brakove u Crnoj Gori i to je čin rata. Eto, toliko sam ja to razumela, jer sam sa tolikom pažnjom i čitala šta ima da kaže o Srbiji danas Ron Johnson, američki senator. Aj, pardon, senator, dobro. Izvinjavam se zbog ovog ispada. Da. I ono što, još nešto... jako bitno, to su protesti na fakultetima, studentima filološkog odbijen jedan zahtev, odobren jedan zahtev, budući stomatolog je sačekao katanac na vratima i policija. To je to što rade našoj deci, ponavljam našoj deci, pa moramo da obratimo pažnju i na to. Završavam polako, još da pročitam Nedeljkinu poruku, kaže, studenti, vi ste generacija na kojoj se čekalo za spas majke Srbije i mi ćemo, ali vi imate snagu svoje mladosti i vrijeme se broji u tjednima i par mjeseci. Ovo je ona nedelja borbe protiv tjedna. Ove sedmice, kako to reče kolega Damjanović. Malo je vremena, studenti, Bog nam pomogao, crkva mora da se pojavi na, ne znam ovo što znači s pupu, ali dobro, to je vjerovatno nešto. Putu vjerovatno. Počeo net, aha, imamo problema sa netom, pa moramo da završavamo polako, a naravno završit ćemo onako kako i zaslužujemo svi mi koji smo danas bili u emisiji bukvalno na ovaj ili onaj način, kao slušaoci, kao neko koji je uzimao reč i eto, neko koji je držao reč, ali dakle, pozdrav od Saleta Ilića, našeg tehničkog, ovako, tehničke podrške, onda mene, ekipe Radija Snaga Naroda, pozdrav onako kako jedino i možemo da se pozdravljamo. Živela Srbija!